Dragi moji, nove vesti za danas su spremne, a ja nestrpljivo čekam da vam otkrijem šta se to dešavalo na javnoj sceni. Zato ostanite uz nas. Pevačica Snežana Đurišić održat će solistički koncert 13. i 14. oktobra u MTS dvorani. A baš kao i publika, i ona s nestrpljenjem očekuje ovaj dan. Kako je 2019. godine održala koncert povodom 50 godina karijere u Sava centru, Snežana Đurišić će ove godine svoju publiku obradovati sa dva muzička druženja i to u MTS dvorani 13. i 14. oktobra. Svakodnevno radim sa svojim timom na tome kako će izgledati koncert. Repertoar je odabran, a to je i najteže, jer zaista ima mnogo lepih pesama u mojoj karijeri koje sam otpevala. Naravno, tu je i proba kostima koje rade naši cijenjeni kreatori, a i gosti na koncertu će sigurno biti pravo iznenađenje za publiku. To su zaista velike zvezde, rekla je Snežana Đurišić. S obzirom da je publika obožava, često se dešava da je obasipaju poklonima na nastupu, ali jedan nikada neće zaboraviti. Izdvojila je koncert u Sava centru pre par godina kada je na binu počelo stizati mnogo cveća, a jedan od aranžmana bio je od Zdravka Čolića, te je taj gest iznenadio jer Zdravka izuzetno poštuje i bila joj je čast što je dobila znak pažnje upravo od njega. Mi nestrpljivo očekujemo koncerte u MTS dvorani, te ćemo atmosferu sa istih preneti u nekoj od naših narednih emisija. A do tada Snežani želimo puno sreće u radu i pripremama za koncerte. Zera i Cvija objavili su zajedničku pesmu brzog ritma koja nosi naziv Pop Star. Nešto više o tome saznaćete u priči koja sledi. Mama monsta, a mama monsta, neka pričaju što hoće, ja sam pop star. A mama monsta, a mama monsta, neka priča ko što hoće, ja sam pop star. Jedna brza pesma obeležit će naredni period, a reč je o duetu pod nazivom Pop Star koji izvode Zera i Cvija. Za pesmu su snimili takođe i spot koji je mnogima privukao pažnju. Zera inače važi za jednu od najpopularnijih pevačica mlađe generacije, te svaka pesma koju objavi za kratko vreme postane izuzetno slušana. Dok Cvija već godinama gradi svoju karijeru dobro poznatim hitovima i ritmom po kome je prepoznatljiv. Oni su svoje talente usmerili ka ovom projektu, a očigledno je da su uradili pravu stvar. Pesma je i pre same objave dostigla veliku popularnost, jer su Zera i Cvija nedavno objavili isečak iste, a publika je s nestrpljenjem čekala da izađe cela verzija. U nastavku uživajte u spotu. Kada nešto gori, samo dolivajte. Moje nove Nike ulaze u gej život koji iz bajke. Raus aus dem Haus, alle schreien. Ich nehme ne Minute Autogramm für alle. Ihr alle macht nur Auge, weil ihr seid nicht. Ihr alle macht nur Auge, weil mein Name ist. I bilo je to sve za naše današnje druženje. Nadam se da ste uživali, a mi se sa novim pričama vidimo i sutra, na istom mestu i u istim terminima.